Jel vas to brine ili ne? Ne, mene taj procenat uglavnom raduje, znači godinama, ne govorim samo za jednu godinu, za zadnju godinu. Naš procenat naplate se kreće negde između 91% i 95%. Zadnja godina, znači govorim za 2016. prati se cela godina, bilo je negde oko 96%. To su fantastični rezultati, to je stvarno odlično. Time možemo da budemo zadovoljni, mislim da na neki način i naši potrošači su shvatili da ako žele da imaju uredno vodosnabdevanje, mora stalno da se investira, ako želite da investirate, morate da imate novac. Znači, ne verujem da neko u Srbiji ima bolji procenat naplate od ovoga što mi imamo. Možemo da budemo ipak zadovoljni odnosno potrošače prema vodovodu, to je naravno i obaveza da mi budemo još bolji prema potrošačima.